Ja sam Veljko Radisavljević, glumac. Akcija! Jesi ti normalan? Pogledaj što ja ličim, pogledaj što ličim moj kolega. Ne, meni je okej, majke. Ali moj pravi poziv je otac. Sino, što ti nećeš da pričaš? Je li imate nekih problema u braku? Svađamo se. Znači, ja sam kriv zato što ti imaš problem sama sa sobom. Da se ne razvedem ako to moguće. Ali ukapirao da je gotovo. Film Gordana Kičića. Ili super. Realna priča. Subota u 22.